A, oteraš me na zlo. Test, test, 1, 2, treća sreća za mikrofone. Pa jebi ga, dok ne isprobamo skroz mikrofone kako funkcionišu, tako će biti. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u Rumi, ispred restorana Trn. Snimžena, molim te. Da. Idemo da vidimo šta se dešava, pošto smo 8 puta bili ovdje da snimimo i nikad nismo uspjeli ništa da uradimo. Ili sam imao poslovni sastanak ili je bilo zaključeno, tako da nadam se da ćete uživati. Ili ljudi na odmoru. Ili ljudi na odmoru. Hoćeš da držiš inkognito, spusti malo. Pa kako ja to? A otko znam, snađi se. Ne, vi mi. Sve je rezervacija. Dobar dan. Nema. A u pičku materinu, ništa onda. Ništa, nema mesta. Što se tiče Trna, zatvoreno je za snimanje. Ja se više ne vraćam. A vi iz Rume, izvinite. Tako da koliko god da pišete, što se tiče reklame, nema. Ajmo dalje. Nemo šta kaže Google. Restorani Ruma. Jebi ga, žao mi je Trna i sve. Ja sam tamo brdo puta jeo i odlična je hrana, ali eto. Mali restoran i sve, tako da nema mesta i dobro rade, tako da im ne treba reklama. Konoba. Možda smo mogli to sukače, a? Ima lepe recenzije. Delo je fino, šta su ovo neki ćevapi. Borkovačko sukače. Ajmo. Šta ti kaže, ženo? Sve jedno, a? Pa meni sve jedno. Dobro. E, ništa, ostanite uz video. Ja sam rekao dobar dan i dobrodošli, ne moram ponovno da uvodim video, uglavnom, evo nas, restoran se zove, kako se zove, Borkovačko sokače. Evo gore, to baš ta lepo. Lepo, da. Mm-hmm. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav, još jedan put. Dobar dan. Hvala. Hvala. Jel bi mogla neka kafa, a? Šta će ti? Hoću sa mlekom, produženo. Ja ću domaću ako ima. I litar kisela, ako ne je problem. Šta smiješ? Pa upit tebe ne piše, pa litar kisela. Pa što da drugo pijem kad ne pijem sokove, ne pijem ništa, ne smijem pivo, ne smijem sok. Sada da pijem, brate mili. Pijem običnu vodu, to imam i kući. Mm. Jela sa roštilja, barbecue. Čevape je? Opet čevape. Pa davno nije bilo. Ja nisam Karađorđevo jeo 100 godina. Eto. Šta znači polovanje čevap? Rolovani čevap. A, rolovani čevap, pa je polovanje. Polovni, ali da je već neko jeo. Dobro, ženo. Hvala. Kako stojiš, majstre, sa cigarama? Nisam ponao. Ima. Ako nije problem uz kafu, molim te. Ja mislim da čak ni upaljač nemam. Samo smo leteli, je. Vidi, mi neko meze za početak, ako nije problem. Vidio sam imao borkovačko meze. Od salate mi ćeš dati paradajz sa sirom i daćeš mi jednu Karađorđevu veliku. Pa i meni paradajz sa salatom. I šta ćeš od glavnog jela? Pljesku. Koju? Običnu. Nećeš gurmansku neku? Neću, običnu. Hoćeš na kajmaku? Bez kajmaka, običnu. Dobro. Čist paradajz ili paradajz sa sirom? Ako možda čist paradajz i to što. Bez ulja. Ba, na režimu smo, neko ne pita nas ništa. Ne znamo ni sami na kakvom smo režimu, ali na režimu smo. Pa šta si bez mlijeka uzela? Ne, na mom režimu nema mlijeka. Aha. Sad ne znam kako nas čuju, možda sad ne čuju uopšte, a? Treća sreća. Ne znam. Pa biće... Test, test, jel me čujete? Prvo ću podrignem. Ako tam nešto tam brka je, to onda ima. Onda ima, a? Uglavnom, nalazimo se u Rumi, kao što sam i rekao. Restoran se zove Borkovačko sokače, ako se ne varam. Odustali smo Trna, sad izvanično, tako da se svima izvinjavam u Rumi. Da. Znamo da je kultni restoran i sve, ali ono, ne mogu poljubim 7 puta vrata i da dođem 8. put i da opet ne može. Tako da, eto, nažalost, dobili su reklamu da su popularni, da su dobri, sve znam da su cene odlične, jeo sam tamo više puta. Tako da svaka preporuka za Trna, ali od snimanja nema ništa. Kad se nešto ne da, ne da se. Da. Ali zato ima zamena. Borkovačko sokače. I lepo zamena. Za sada lepo. Ono je bukvalno kafana, a ovo je restoran. Onako, na 3 sprata i svašta nešto. I, mislim da
Što se tiče hrane, ne bi trebalo doma, ali vidjet ćemo. Ostanite uz video. Da. Evo, majstore, blagodarim. Jel to je može da se kupe ili samo mogu ovako po jednu? Uzmite, ali isto su moje, nisam. A tvoje su? Daj mi samo paljač, e, blagodarim. Nemoj to raditi. Postavim onda još jednu, ajde. Moraš da platiš, ali... Ne, počastit ćemo konobar, ajde. A si bezobrazan, počušen. Jebi ga, ne razmišljam o tome. Uvijek mi ostane ili u kolima ili kući ili ne kupim. A sa upaljačima non stop uborim. Na levom će mi spasiti, nešto mi klempalo. A na pravom normalno? Nije pravo, nego desno. Veš. Ale živi žena se udala. Te skupi restorani, te malo drugačiji restorani, te etno kuće, kafane i da. Sve. Samo sad da žene ide i sipam gorivo. Živim na ženin računu, ako se pitate odakle mi para, tako da vam je sad sve jasno. To. Žena mi je oligarh. To se ženin kanal radi. E, se kaže oligarh? Oligarh. Oligarh. E, tako. Pa ja ne znam, je li ima oligarhije u Srbiji? Pa ja, ja znam za tebe, za ostale ne znam. U Rusiji baš puno oligarha. Pričala sam i sve, ali nećemo tu temu. Neće. U, majstore, to, to. Moš, moš. Moš, moš. Boga mi na prvi pogled meze mi deluje domaće. Ima, koliko vidim, kulena, kobasice i neke pršute. I sir. A dobro, sir kao sir, ali mene je oduševio paradajz, znači nema onog zelenog na paradajzu i sve. Alo, imaš svoje? A moje se ne vidi, moje ko sneg. Mhm. Tako da, ajde da vidimo. Malo da, domaće kobaja. I. A vidi kulen kakaj je. A ćeš bi odmah za kobasicu? Pa, ja da. Domaće meze. Ali baš pravo domaće. Ništa pretjerano napravljeno u smislu da je nakićeno ili bilo šta naslagano u krug. Kao da sam kući slagao. Ljuto, ljuto ova je za mene. I ova je ljuto? Je ljutne. I ova je ljuto? Ovo je meni bolje. A tebi? Ne bi razdvajao. Meni ovo je. Tu bolje masti. Kobaja više. Je masna i sve je bukvalno prava sremačka. Od meze ostale samo mrkve. Šta kaže žena na restoran, a? Ne. Može, može. Vidi, mogu ti reći taman. I domaća kobasici, domaći kulen. Super. Zdrava priča. Jedna porcija. To, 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 to. Vidi, sasvim dovoljno. Blagodarim. Ovo je ostalič. I ženo tu samo salatu stavi tu. E, super je. Hvala puno. Hvala puno. Jedi čovječe, za moj ukus, malo izgleda prepečena, ali sad ćemo da vidimo. Lepo puca. Baš je mele, baš je mele. Lepa, a? Ovo je dele vruće jako. Nisam pogrešala. Ja 100 godina nisam jeo Karađorđevu. I nekako mi se prijela. Sad ćemo da imamo šta se dešava. Nešto lepo. Ja sam uzela. Te pljeskavice. Ako je pljeskavica dobra, treba bude sve dobro. Ona je prelepa. Prosto. Ne znam gdje sam jela tako. Šta kažeš? Super. Se sviđa ti? Sviđa mi se, nego meso mi je zanimljivo. Baš zanimljivo meso. Hoćemo joj da probaš. Znači, stani samo. Opa! Hoćemo joj da probaš.
hoću, nego pusti me, znači, moraš probat meso. Znači, bukvalno se topi ustima, ali bez poha uzmi sve. Evo, osjetiš kako je mekano, nije onako iseđeno, nije žilavo, nije ništa, znači, baš kvalitetan deo mesa. Nešto nerealno. Nerealno. Poh u meni treba bude malo svetliji i sve, ali nije uopšte akcenat na pohu. Sve samo lepo unutra. Da. E, ovo je kvalitetno meso. E, tu možda da uživaš. Ma da. Ma neka žena, pusti me. Ma ne. Odlično prerađao. Nisi pogrešao. Ne. Žao mi je poha. Ma, ti sve pojedeš i poha. Ma, daleko toga da neću. Ma, ništa lošo da nema, nema. Ja sam sa ženom postala food kritičar, razumeš? Moram da... Da dočaram ljudima. To mi je normalno. Evo, probaj poheraj. Neću. Ajde, probaj. Ne smijem. Ma, dobar. Ajde, ne kaže da nije dobar. Nego malo manje, samo da je pečeno. Ma, nije bitno da je poheraj. Bitno da je sve ukusno. Ukusno, ali je bitno poheraj. Majde. Uzmi plesku, inače neće biti za tebe. Ako ne budeš mislila na mene... Stvarno, uzmi. Ja uvijek mislim na tebe. Ja mislim na tebe. E, ne možeš tako. Dobra, tu. Da, sve u redu. Super je. Ej, jedno pitanje. Je li ima nešto slatko da preporučiš? Imamo, to je sad novo ponudi, vafel. Vafel? Da. Pa, nema to. Ne možeš domaći. Pa, klara. Ne možeš nenoti. Palačinci, baklava i... Ja ne bi to ništa. Pa vafel. Ne znam ja šta je. Lepo je. Hoćeš da probaš? To vam test kao... Tamo testo? Pa odgore idu dve kugle sladoleda, trejali može čokoladni, može voćni. Pa može sladoled da se uzme. Može. Hoćeš taj vafel da uzmemo lepo sladoled kod ljudi? Ja bih vam preporučio vafel. Ajde, daj vafel jedan pa ćemo da ga podelimo. I račun, molim te. Uzmi pleski. Ajde, uzeću. Ajde, uzeću. Ženo, oteraš me zlo... Što luka nisi jela? Čemo se ljubiti? Ja volim prženi lukac, a u Srbiji zašto ne pržat lukac? Ujebote, samo... pljeskavice što je fino. Zamisli. Kafanska, u nju ima luka. E, pa kako ti tako? Šta? Lukac. Pljeska dobra, da? Jo. Ne misle? Ujevo, baš dobro pljesko. Baš je lepo. Eto, puno lukaca puno i sučna, luka, mekana. Još se poslije podriguje 8 sati, ali dobro. Ma, nadam sad ovaj neće biti tako. Mora, ako ima luka. Pa ako ti si pojelo puno. Ne, u pljeskovici. Ajde, dobro, ne. Nije to strašno. Ništa, čekamo račun. I čekamo slatko. Pa da se rastajemo. Nadam se da uživate s nama. I nadam se da nas čujete. Biće tebi neka iskustvo. Neka, nema serija kao Charlie Chaplin. Pa vidi, dva puta sam već jebao. Na dobro, neka. Najveća fora što sam isprobavao u restoranima i sve, i što sad isprobavam u restoranu, a ne isprobavam kući. Ali ako on tam najbolje da se proba na delu, što pa da znam, nismo pogrešili u podešavanjima, ali testiramo. Nosi majstore sve. Blagodarim. To za jedna čovjeka? Da. Jedna porcija. Hvala ti puno. Majke, za jednu čovjeka. Hvala. I samo račun, molim te. E, blagodari. Može odmah ti platim ako nije problem. Čekaj, ženo. Kio, oh my god. 3560. U redu. Lepo. Nema na čemu. Što se tiče računa,
kafa 120, ekspreso 130, kisela 230, borkovačko predjelo 500, ajde Karađorđeva velika 900, pljeskavica 750, salata 280, druga 320 i kolač 320, 360 dinara. Neki nevjerovatni kolač. Super, delo je ono baš veliko i sve, tako da ono što se tiče cene i sve, za dve osobe mislim da je skroz okej. Okay. Znači, moglo se bez predjela, moglo se bez slatkiša, što dosta smanjuje račun, ali prosto, eto. Stvarno. Ne znam što se zove waffle, brate, no ono, ako bude vlasnik gledao restoran, ovo sam promijeni naziv. Nema se zove waffle, nego stavi wow kolač sa sladoledom od gore. Eto, ja bi ga tako nazvao. Ali i punjen sa euro kremom. Prosto ne. Eto, punjen sa euro kremom. Pa mislim da da. Znači, wow kolač punjen sa euro kremom sa sladoledom od gore. Čokoladan. I vruć. Vruć? A ženo, sam mi praviš zazubice, nisam teo da probam uopšte. Ma kako? A, oteraš me na zlo. Ali ono ne realno. Dobar sladoled. Ali baš delo je heavy. Slatko. Slado je vjerojatno. Šta je? Šta je ovo jebe? Šta je? Ba je dobar. Au, nisam ljubitelj slatkog, ali ovo... Curi mi bukvalno voda iz usta kaplje. Zamišljam. Ja ti kažem nešto, wow. Ima i nekog oraha. I čokolade. Nije čak možda lešnik, a? Ne, jedu ovaj male. Bombice, a? On je prosto nerealno. Nerealno. Pogotovo što taj dole waffle vruć. I skroz dovoljno za dvije osobe. Nisi sad ovako. Šta me gledaš? Sam ustala? Što se tiče restorana, lep, čist, što kaže žena ima puno cveća. Konobar ljubazan, stolice lepe crvene sa belim stoljnicima. Na više spratova je, mislim da ima tri ukupno. Neka nivoa i sve živo. Lepo urađeno, skupo, kvalitetno. Nema nešto puno detalja u smislu nekog kičeraja, nego onako da kažeš Moderno i kvalitetno odrađeno je, da kažeš, i fasada i sve kako ništa što kaže. Ništa napadne, nema. Ne, ta. Tako da, super. Što se tiče toga, super. Ali, što se tiče hrane, najveći utisak je ovo. Znači, koliko koštalo sranje? Ne znam. 360 dinara, 3 eura. To znači, dva pakovanja plazme. Vidi. Za dve osobe, 3 eura, ne, ja bi sam došao ovdje zbog ovoga. Mm-hmm. Znači, bukvalno. Prosto, wow. Kjeskavica je bila ukusna. Kaže, Đođeva, kvalitetno meso. Odlično punjenje sve. Ali, ako treba da izaberemo restoran zbog nečega, ovaj waffle. Samo promijeniti ime. Ništa više. Oho. Šta gledaš? Pa crno se gledaš. No. Crno gledaš, a? Spojim i forehead i backhand zajedno. Mali su. Jel bi mogla još jedna, a? A se grebem. Au, majstore, hvala ti puno, izvini. Ovo je nešto... Ja ne znam, wow. Meni nema reći prosto. Znači, sve je palo u vodu posle ovog. Hvala ti puno za preporuku. Ja ne volim slatko. Ko to smislio, to neki... Samo nek promijenite ime. Znači, wow kolač punjen sa čokoladom sa sladoledom od gore. Ja bi ga naručio sigurno. To je najlepša preporuka. 100%. Pa, super, znači, na maks. Ali bukvalno na maks. Ne znam. Takva kombinacija, tamo toplo, tamo hladno. Hvala ti puno. Znači, super. Prosto super. Super. Ne bi ništa pretrano da hvalim. Ukusno je meso bilo, lepo, sočno.
mala zamjerka za pohjeraj. Pljeskavica, znači, super, lepa, sa lukom, kafanska, što bi ja rekao. Nije punjena ni sa čim drugim, nego sa lukom. Sočna, da. Ali, glavni utisak celog restorana jeste ovaj kolač po preporuci konobara. Tako da, moja preporuka za restoran jeste kolač. Kolač košta 360 dinara, ako se ne varam, 3 eura. Znači, dve osobe, ja i ona nismo pojeli. Znači, posle svega, znači, nema šta. Ako za decu, to možda za 4. Ma da, kao torta. Ma da. Znači, eto, iskreno se nadam ste uživali. Ako želite da nas podržite, stisnite like za još ovakvih snimaka. Stisnite subscribe, iako ste ga istiskali na maks, hvala vam, ali ono, uvek može bolje. I što se tiče svega, veoma smo zahvalni, jer da nije vas takvi koji nas podržavate, ne bilo ni nas ovakvi koji, da kažemo, snimamo ovakav materijal. I gledamo da bude skroz realno, gledamo da je pošteno. Eto, vidjeli ste čak i da smo otišli sad u restoran po 7. put i da nije bilo mjesta, odnosno 8. put, koliko se ja dobro sećam. Ceo leto tamo. Bukvalno. I prošle godine smo pokušavali. Tako da eto, našli smo, da kažeš, lepu zamenu. Doduše, Trn je kultni restoran koji sam ja posjećivao i sve, ali prosto mi je drago što je danas bio zatvoren za nas. I što smo pronašli ovaj restoran i što smo probali ovakav kolač. Znači, ovo je prvi put do sada da sam ceo restoran preporučio i isključio zbog kolača. Zbog kolača. Majke. Za tebe to baš čudno. Jako čudno. Znači, baš, znači, baš. Ti ne tako ne voleš slatkiše. Ne. Obično ja to sve. Da, meni stvarno ovo ne odgovara, ali ono, kida. Bukvalno kida. Iskreno sam nadam da ste vi uživjeli poput nas i to je to. Želim vam svako dobro. Ja očima jedem, a ne mogu. Moram da odvučem ženu od stola. I to je to. Budite dobri, budite pozdravljeni, budite voljeni, uživajte u hrani, uživajte u svojim životima, posjećujte restorane ako ste u mogućnosti i to je to. Ne jedete puno. Ne jedete puno, pogledajte kako mi lepo mršavimo. Pohvalite nas malo. Svi kila od tebe idu kod mene. Svako dobro, za ženine kile. Thank you.